Za predlog opozicije u lokalnom parlamentu Topole da se odreknu dnevnica u korist novinarke Marije Lazarević, glasali su i odbornici vladajuće većine i to je jedna od retkih prilika gde su se u velikoj većini složili. Sa ovakvim predlogom delimično se složio predsednik opštine Vladimir Radojković, koji je takođe mišljenja da Lazarevićevoj njenom mediju treba pomoći da opstane. Zahtev jeste human prema našoj koleginici, ona zna da mi od početka godine radimo na tom problemu, a opština je i preko projekata izašla u susret. Ja kao predsednik obećavam da ćemo na svaki zakonski način pomoći da opstane i da se na miran način bavi svojim poslom, a njenom objektivnošću su vidim svi zadovoljni, rekao je prvi čovek opštine Topola. Predsednica Skupštine Jasna Vuković i njen zamenik podržali su predlog opozicije i podigli ruke za, a od ostalih odbornika iz vladajuće većine, još njih 10 odreklo se dela dnevnice u korist Marije Lazarević. Odbornici opozicije iz grupe građana, Novi ljudi za bolju Topolu, njih 6 glasali su za, a predlog za ovaj gest dao je njihov odbornik Dejan Manojlović iz Krčevca.